Herzu! Herzu! Ay maymun! Haydi Drakçı. Aslami. Batsay. Koliko su baci? 200. A penzija? Pa nije još bilo. Ajde, dobro, ajmo. Ajmo! Brže, brže! Ajde, ajde! Sve što imate, ajde, ajde! Bacujte, nemo krijete nešto! A to? Sve, sve, sve. Koliko? Skoro 1000. Skoro pa bedno. Pa jedva i ovo. Ajmo! Ajde, ko još nije tu? Ajmo, brže, brže. Lila, ti koliko si bacila? 1000. Paže, ćale, uvukla prazno ruku. Je li istina, Lila? Nije, sve kad sreće mi. Kad sam stavio moje, zapamtio sam položaj pada. Sram te bilo, Lila. Sram te bilo. Jorgo, pamtiš položaj. Yes. Tebe sram bilo, bacila si praznu ruku. Ma svekar, nemam. Nemam, Šeki mi sve zarobio. Šeki? Šeki. Pa gde on? Idi po njega. Ajde. Idi po njega. Idem. Nek donese sve što imate kutke. Sve. Šeki, sine! Šeki, sine! Ajde, ajde. Ubacujte. Jeste ubacili? Ubacili, ubacili. Svi ste ubacili. Sve, sve gotovo. Sve gotovo. Možda ovaj kriješ nešto. A? Ajde. Vid, vid, vid. Kad te jednom zalepim, bre. Ajde. Dolte, znam, znam, mrak je, ali crkla je sijalica gore, znate, visok je plafon ovaj, užasno. I onda sam ja ceo dan tražio merdevin da se popnem, da promenim sijalicu. Ali i da sam našao nešto me stislo ovde i ne bi mogo... Toplo vodu imate? Imamo kako nemam. Šta je ovo? Što ovo da ne ide? Jao, jeste, crkla je cev, u celom kraju nema vode. Nema da lažiš, sad sam pila vodu na Česmi šumi. Ništa je valjda pili tu vodu. Što? Što je fali? Hladna, ukusna, prava domaća voda. Pa vi nemate ni tako. Sad će ovo da oprave za pola sata. Ne smeš da lažeš službeno lice, jasno? O da laže, pa nisam da normalno da lažem službeno lice. Što je ovo? Nema svetla, nema ništa. Isključen je. Zašto? Stiže nam novi, pa da odledimo ovaj. Da, pametno, pametno. Dobro, idemo dalje. Gde vam je špajz? Da, proverimo snabdevenost. U špajzu je mrak, nizak plafon, pa sam ja glavom razbio sijelicu. Ništa se ne vidi u špajzu. Čačkate vi mečku, da vam ja kažem. Što? Nemete struju, nemete vodu. Frižider prazan, špajz prazan, a hoćete bebu. Pa čime ćete da je hranite? Da nećeš možda baba ti malo da dojiš, ha? Pa nisam mislila. Što ima da dojiš, bre? Da dojim. Da dojiš. Nego molim vas. Molim, molim. Šta molim? Šta molim? Dajte mi telefon da zovem upravu. Odmah. Evo, tu je telefon, evo, tu. Ne radi vam ni telefon. Pa ne radi, to vam kažem, kad se glavom razbio u špajzu sijelicu... Nemate struju, nemate vodu, nemate ništa. Šta? Ništa gledam. Šta, šta je problem? Ne, ne, ništa sam, gledam kako... Dobro izgledate na kraju krajeva, to. Kao muškarac primećujem, a to. Nemoj da se sprdaš sa službenim licem, jasno? Šta ma se sprdam, ja samo kažem šta mislim. Tako je to jače od mene, znate. Mislim, baš ste onako kao... Kao rođeni za... Kao šta? Ono, za posmatranje. Mislim, da, za slikanje, kao za... Na primjer, na televiziji, da nastupate bili vi stvarno... Nemojte televiziju, ne volim televiziju. Što ne volite? Šta? Plašim se, plašim se. Plašite se da vidi? Znaš ti, kako se mi ne plašimo televiziji? A mi baš... Mi baš volimo da se snimamo. Sprdate se sa službenim licem. Sprdam se da moj se kunem u 11 deca ovde. I u... Mi smo svi ovde pod prismotrom. Pogledajte tamo onu rupicu gore. Pogledajte slobodno gore. Vidite rupicu kako malo svet. Vidim, vidim, pa šta? A to je rupica, ide kabel tamo. Dobro, vidim kabel ovde. A gde taj kabel završava? Vi se to sprdate sa slobodnim licem, šta? E, pa taj kabel završava u kameri. Razume? Sad ću vam otkriti tajnu. Nas slikaju, mi smo u realitiju.
O tome se još čuti, zato što još to nije izašlo, tek se sad snima, pa će da se emituje. I vi ste sad, kao gost ovog dana, bit ćete glavni gost u našem realitiju na televiziji, znate? I nastupat ćete tu kao jedna od glavnih zvezda na televiziji. Iko, čoveče, što mi ne reče, u kuću je haljim. Da si ti normalna, i ti si ista kao Jovan. Vi žene, samo da... Ajde sad idem za nju. Vi se ne kopate? Molim. Jel ti smrdim? Ne, nasprotno. Mm. Kje? Šta? Misliš gde? Gde? Gde, ja? Kupamo se na izvoru u šumi. Ja? Jeste, zato što mi ne verujemo u vodovod. Voda iz vodovoda je jako prljava. Zato što njom plivaju mrtve ribe. Razumem. Leševi. Mrtva govna. Okej, hvala. Pardon. Pardon. Prosim. Prosim, pušit ćete? Našu drogu. Domaću. Ja? Da? Ja. Prosim. Bum pušim. Ja! Gospodjo. Šta bleneš? Ne igre mečka? Gledam, divno izgledate. Ma nemoj, mnogo mi se ti razumeš. Da, mnogo bolje izgledate nego na onom snimku, da vam kažem. Mnogo bolje. Ipak ste snimili. Ma malo samo. Pa zašto, čoveče? Pa evo, ja sam došla večeras da me snimite, vidi kako izgleda. Dobro, ali ja taj snimak neću nikome da pokazujem, znate, neko. Dajte mi ga odmah, to je naređenje sa službenog mesta. A ne može, dok mi ne date papire od bebe, ne može ni snimak, da se razumem. Dobro, Srdiću, u redu. Kad donesem papire, kasetu na sunce. U redu. Dogovoreno. I budi sam. Dobro, da. Ne brinite ništa. A da ne snimiš? Ne, mi snimamo sve, ne brinite ništa. Tu su kamere okolo, vi ni ne znate da one su nevidljive. Snimam, slobodno. Budi sam. Ajde, da. Jao. Alo? Alo, pa gde ste vi? Ja sam donela papire. I gde je taj moj snimak? Da. Imamo snimak. Evo... Za 5 minuta na dogovorenom mestu. Evo ga. Da. Šeki, sine, dođi vam. Daj, donesi brzo neki snimak. Donesi na... Kakav snimak? Na ovoj nekoj kaseti, na DVD-u, na BSŽ-u. Ajde, donesi bilo šta. Crtani. Evo. Seriju neku, bilo šta. Da ja tebe predstavim, dojčice jedna. Ovo je naša beba Mila. Ili vaše papire? Sve. Stvarno si čovek, Ilija. Izvini za ono pre. Nema veze. Iko, hvala ti puno. Do neba ti hvala. Ma to zvezda, Ilija. Gde si me vzal? Šeki. Čale. Kakvu si ono kasetu dao? Neki švedski akcioni. To neki krimić, a? Pornić, tata. Pornić. Bebo.